Evo ga, sad će da snimam, a pijem. A? Gde je ovo, brate, da označi mi, brate? A? Ej, Miljana je jednoga tamo lik. Gde? Dvojica, vidiš ih. Evo ga, ovih kodih kod mene, brate, ja. Downo sam ga. Treba se ubi da možda ubiš. Jel idemo za mapicu, a? Ko ima mapicu? Ja. Idem ja, brate. Ajde, čekaj, idemo prvo vamo, moje dalje u zonu, ne znam gde je tvoja. Iza mene. A moje još ovamo pravo, brate. Ej, evo, našao sam je. Evo, Davide, dođite ovamo, ide. Evo, dolazi, sve samo za živo, brate. I bote da sam ostao bio živio.